Mene presječe mesne zajednice. Malo pre sam razgovarao sa Bobanom Tolićem o aktivnostima njihovim i on mi je rekao da je veliki broj njegovih radnika danas na vašem stadionu. Ja imam mnogo godina, verovali ili ne, ja sam prvi put ovde. I prvo, svaka čast, sve čestitke vama što ste odlučili da pravite ovaj stadion, a naravno sve čestitke komunalcu i ne znam kome sve, ko vam pomaže. Evo prilike da ovde ovaj deo koji ste dobili iz IPA programa, ali evo prilike da kažemo, Pirot će uskoro dobiti još jedan stadion. Pre svega, hvala na razgovoru i na šansi da objasnim ovo što se dešava ovde. Kao što i sami vidite, radnici javnog preduzeća Komunalac uveliko rade na postavljanju osnove novog fudbalskog stadiona, osnove, znači drenaža je već stavljena još u toku prethodne godine. Sada se postavlja osnova za priprema praktično za sejanje trave. Ovde će, mi se nadamo, u što skorijem periodu, zaista ne mogu da kažem u kom periodu, nići novi stadion fudbalskog kluba Tanas Korajić, koji će imati sve potrebne dimenzije i performanse koje su neophodne za igranje fudbalskog kluba Tanas Korajić u višim rangovima. Ogromnu zahvalnost dugujemo gradu Pirotu, javnom preduzeću Komunalac i svim ostalima koji nam nesebično pomažu da, eto, kažem, korak po korak grabimo ka tom našem ostvarenju, tog našeg sna, odnosno novom fudbalskom stadionu. Ajmo onim fudbalskim elementima, koje su dimenzije stadiona, kako će biti, gde će biti tribine, svlačionice? Ono što je predviđeno projektom je da fudbalski teren bude dimenzija 100 metara na 60 metara dužine, na 60 metara širine. Ko bi rekao da ovde ima mesta? Ima, verujte mi, ima. I više? Ima i više od toga. Ovaj, što ispunjava sve one neophodne uslove za igru na višim rangovima, s obzirom da je minimum dužine 90, a širine 45, kao što 100 prema 60, znači daleko iznad toga imat ćemo. A s obzirom zgrade, da vi jednog dana planirate Srpsku ligu, da šalim se. Da, ali lepo šalim, dobro, slažem se. Ne, ja vam tako želim. Hvala na željama. Službene prostorije i zgrade će biti iza mojih leđa, tamo, znači, kod trafo stanice. Bi trebalo da bude zgrada sa službenim prostorijama, slačionicama za službena lica i ekipe i igrače. Predviđeno je da kompletan teren bude ograđen ogradom visine 3 metara. To će biti sa ove strane? Ne sa ove, sa svih strana. Znači, sa svih strana, ali da, ovako da, kao... Da, kao ova ograda, što će biti ovaj više. Takođe, na stadionu će biti sve ono što je neophodno za jedan, da kažem, savremeni, relativno mali, ali onako skockan fudbalski stadion. Znate kako, vi ste u srcu naselja, tako da će ljudi moći da doručkuju i da vas gledaju, da ručaju i da vas gledaju sa terase. Dakle, vi ste u srcu naselja i hteli, ne hteli, ljudi će biti stalno sa vama. Da, imaće besplatne ulaznice. Tako je. Pa mi smo sreći što, eto, vidite ovde sa leve strane, imamo jedan taj mali sportski centar, dečije igrališta, terene za male sportove. Ovde ćemo priključiti, dakle, i stadion za veliki fudbal. To će biti jedna lepa priča koja će se, nadam se, zaokružiti u što skorijem periodu. Ljudi iz javnog preduzeća Komunalac, ljudi iz grada Pirota, čine sve da nam pomogu da to što pre bude. Naravno, mi smo skromni, želimo, naravno da i mi želimo da to što pre bude, ali ne pritiskamo nikoga jer jednostavno ljudi zaslužuju sve pohvale i našu veliku zahvalnost i ništa više. Dobro, ja vam želim da prolećni deo prvenstva igrate ovde. Da li će moći? Pa sad ne bih zaista smeo da kažem da li ćemo prolećni deo prvenstva igrati ovde, ali ono što je naša želja da ovaj stadion bude jednog dana gotov, da li će to biti za prolećni deo, da li će biti za naredni jesenji deo, zaista nije toliko bitno, bitno je da jednog dana bude. Prvo sve čestitke mlad čoveka, predsednik mesne zajednice koja raste, koja zaista dosta toga ima, dalje vi ste i u fudbalu i sa te strane vam čestitam, tako da lepo je biti ovde.
Pa mi iskreno osjećamo zadovoljstvo, ne samo ja, nego i svi članovi saveta mesne zajednice, svi ovi ljudi. Građani uz nas. Osjećamo zadovoljstvo, ljudi jesu uz nas. Mi važimo za jednu dobro organizovanu mesnu zajednicu, naravno sa onim svakodnevnim problemima koje imaju svi. Ali eto, to rešavamo onako, kažem vam, korak po korak, u saradnji sa svima i eto, da kažem, sretni smo. Svaka čast, ja čestitam. Hvala vam.